mislim da je bilo oko 21 ili 3 miliona. Bilo je većinom, odnosno mislim da je svaki put bilo u gotovini, u poslovnici Hypo banke. To ja nikad nisam rekao da je sačinjeno nakon. Ja sam vam rekao tamo da se ne mogu sjetiti kad je bilo napravljeno. Njegov iskaz je nešto najdivnije, najpoštenije što je ikad bilo. Njemu su jednostavno uvalili jednu rečenicu koju on nikad nije rekao.